Nas dve smo se raspričale, pošto nam se jako dopalo kako smo se posle dugo vremena našli u studiju i kako Ana Štajdohar ima novu pesmu, Deja Vu. Kaže da se pesma izgovara, u stvari, već viđeno se. Ne kaže Deja Vu, nego Deja Vu. To prvo mi došlo. Ćao, draga Ivana. Nama samo ovdje fali kafica. Pa vidi, kaficu imamo, ali nisi tražila. Nisi tražila, bi bila dobro domaćin, pa bi donela. Bolje te našla. Hvala puno na pozivu. Nova pesma je tu, novi styling i synth pop. Ja sam razumela, saznala sam da postoji neki novi izraz u pop muzici, to je synth pop i odnosi se na 80-te. Da, pa nije novi izraz, da, to je u stvari... Za mene vala jeste, nemoj da se ljutiš. Znači, neka mi ne zamereš. Daleko bilo. Pa da, to je u stvari izraz koji bi najbolje opisao ovaj pravac koji sam ja baš namenski jurila dok sam pisala pesmu Deja Vu. Dakle, to je pravac koji je bio 80-ih vrlo zastupljen, koji podrazumeva mnogo elektronike, tog sintetičkog zvuka. I Srđan Tanasković, moj dragi kolega i ja, smo se potrudili da baš tako zvuči. Ti si mi rekla da te podsjeća na... Denis i Denis. To su bili komentari na Twitteru kad sam šerovala tvoju pesmu. I ja rekao, vidiš, ima tu nešto i pitala sam te. Ti nemaš problem da podsjeća prosto... Podsjeća ili to upravo taj pravac koji smo mi baš želeli da postignemo. Mene je inspirisala pesma Blinding Lights u smislu, podsjetila me zapravo koliko mi prijeju muzika 80-ih. I onda sam, tamo sam imala vremena, to je bilo ono nešto početkom godine, krenula da istražujem i da slušam fonovo svu tu muziku 80-ih koja mene užasno podsjeća na detinjstvo, naročito taj pravac, synth pop, dakle. I totalno me vratilo u to vreme i to je bio kao neki svojevrsni deja vu. I onda smo Srđan i ja seli i napisali pesmu, tekst sam pisala zahvaljujući velikoj podršci Baneta Rajčevića i Dragana Đorđevića. Nas troje smo ga nekako, pošto je tu kod teksta bila užasno komplikovana, neću ovo, neću ono, pa dok sam našla šta tačno želim da otpevam. I kad je sve bilo taman gotovo, korona, karantin i cijela promjena životnog sistema koja je potpuno poremetila sve planove i nama i svim ljudima, mislim, koliko znam, bukvalno nas je ova godina onako pokazala nam je koliko ništa nije sigurno i koliko smo podložni promjenama u roku od jednog dana, ceo svet može da se okrene na glavački. Ali nema veze, evo sada je tu jer ja nisam mogla više da čekam, ja sam se kao sad će da prođe korona, sad će se normalno, mi smo pritom nju snimali. Čekala sam, ne znam, u par navrata smo imali neke bojazni da su kontakti, ljudi sa kojima smo bili u kontaktu, da su možda zaraženi, pa dok smo čekali sve to da prođe, pa ono kao sačekaj dve nedelje, pa ide ovo, pa ide ono, sačekaj. Odužilo se. Odužilo se jako, tako da sam sad shvatila, ok, korona je tu i ne znam kad će otići. Mi da živimo i radimo moramo, to je ono što je. Tako je, život mora da ide dalje. Baš tako. A ono što mora da ide dalje jesu i neke vizualne promjene na sceni. Ti si ovdje jedna blondina prava, u stvari, kako se zove bela kosa, meni je to blond nekako. Da, jeste, platinasta, plavuša, da. Jesi bila u iskušenju malo da zamutiš farbu? Da nešto zamutiš? Jesam, da, ali samo se plašim da ne ostanem bez kose. Možda je bolje rješenje ovo sa ovim perikama. Jeste, vrlo je dobro rješenje. Ako nađeš negdje dobre perike, javi, idemo zajedno u šoping. Može. Primetila sam da ti je plava nekako dominantna uz ovu pesmu i na sceni kod Ivana Ivanovića i sada si u plavom. Mislim, pričamo o plavoj garderobi. Da. Pa ne znam, to mi se nešto dofalo i tako se nešto istripovala da treba da vizualno ta pesma, da takav ima prikaz i da ne znam, mislim ovo je sad slučajnost. Ovo se desilo. Možda je podsvesno. Može biti. Pomenula si detinjstvo, pomenula si svoje klince. Po čemu misliš da će tvoja djeca pamtiti muzički svoje odrastanje? Ja sam mislila da ćeš mi pitaš po čemu će pamtiti ovaj period i koronu, pošto su jadni, potpuno, mislim, gledam, puna mi je glava, mislim, svega toga i kako su se navikli jadni na taj neki nenormalni život koji je postao ponovo normalan. A ti si mi pitala za muziku. Da, šta to što tvoje deca slušaju, pošto su roditelji muzički radnici praktično? Da, pa mi serviramo, tako sad ne ništa na silu, ne forsiramo ih, ali imamo dane kada gledamo neke koncerte i puštamo muziku staru, neku za koju smatramo da je kultna i da prosto treba da ju čuju i treba da je znaju. I mislimo oboje, sad da smo mi u pravu, ne znam, ali mi mislimo da dobra muzika, to jest pravi izvor muzike utiče pogodno na razvoj mozga. Jeste intelektualni razvoj i sve ostalo. Da. I
ne znam, trenutno nam je, u stvari od kako traje ceo ovaj sumanuti period, nama je u kući Michael Jacksona Thriller, to nam je hit kuće. Zombi. Ovog perioda. To ovaj Love Non-Stop traži da gleda, poslije se ona malo plaši, ali kao još, molim vas, pustite mi ponovo. Kako reaguju na tebe kada pevaš na televiziji, kada se pojavljaš, kada, evo sada konkretno možda te gledaju, ne znam. Da, nisam, zaboravila sam da im kažem da me gledaju. Provratit ćeš kad se dođeš kući. Pa ja mislim da su se već nekako i navikli. Kao budu im zanimljivo, stanu gledaju. Ili im to simpatično, imaju potrebu da kažu kada dođe neko, znate, ovo je moja mama i ona se bavi javnim poslom, ona je pevačica. Kada dođe neko u goste, da, i to sam sad već zaboravila kako je izgleda. Dobro, da, ali pričamo sada u globalu. Ali da, u mene primetila, sam primetila u parku, ne znam, ono ranije da kažem. Moja mama je Ana Štajnor. Čisto da se zna, čija je mama ovde najjača? Ali deluje to, naravno, utiče na njihove glavice, ne znam. Pre neki dan mi je donela crtež na kojem je nacrtala sve instrumente i mikrofon i da rekla, e, ovo je ono kad ste ti i tata pevali onu pesmu, pa onda pokušala da mi... Aha, da ti interpreti. Na engleskom pesmu, onda sam ona prisjećala kako to otprilike ide i onda sam shvatila čemu ona, vidite, je bio neki nastup gde je Nikola svirao tarabuk, a ja pevala, onda je ona nacrtala i taj čudni instrument i sve živo. Mislim, definitivno su svesni toga. Da. Da li imaju sklonosti da se bave muzikom? Sem što vole lepo muziku. Imaju. Evo još jedna tužna stvar zbog korone što je ukinuta Kolibri. Mislim, ukinut. Bar ga nema. Ne mogu da se okupljaju. Mislim, Kolibri ne može da leti. Da, ne. Očigledno se ne uklapa u te epidemiološke mere. Potpuno razumljivo, ali mislim, tužno. Već godinu dana toga nema, ali da, ona pogotovo pokazuje sklonosti ka muzici. I ona, onako, vidim da je muzikalan i da vrlo dobro i tonira, ali nju privlači i scena i pažnja. I stalno nam nešto po kući peva i komponuje zapravo. Na koga li je, pitam se? Stalno, dok nešto radim po kući, ja čujem nju, pa zastanem. Posetim da ona onako u sekundi smišlja kao šta je se dešava, pa smišlja tekst i onda to pakuje. Ima, znači, sinkronizovano, da, repuje u stvari. Mjuzikli po kući, da. Opa, dobro, što se tiče crtača? Imate tu neke junake koji pevaju i nešto što je... Onda ona Frozen bila, ono zaleđeno kraljestvo, to je bilo, mislim. A, Frozen je bila faza, pa smo sve imali Frozen u kući, a sada to... Sve je bilo Frozen. Zotila da je ona uzaludno kupovati te predmete, to tako prođe i onda kao ono... Ne, nemoj mi tu šolju za jogurt, nemoj tu Frozen, to je prvi deo, to mene zanima. Ili ako imaš drugi deo Frozen, šolju može. U stvari imate zabavište u kući, priznaj. Pa mi, ja stvarno uživam ovaj kod kuće. Mislim, fali mi razni ti neki segmenti normalnog života, ali daleko od toga da sam ja sad nešto kao, da meni teško da ja budem u kući sa svojom porodicom. Mislim, naročito kad je bio onaj karantin u našim životima, pa se tu raznorazno su ljudi reagovali nekome i nije prijelo baš da bude toliko u kući. Ne znam, ja sam stvarno... Dobro, muzički radnici su uživali jer skoro nikada nisu kod kuće, što zbog nastupa, što zbog studija, što zbog bezbroj nekih aktivnosti, nevidljivih aktivnosti. I legneš, ona, uveče, neko pristojno vreme. Da, tad sam ostala potpuno onaj normalni život, zapravo, kako žive normalni ljudi. Planovi za 2021. Radim na albumu. Zapravo sam ja smislila kako želim na proleće da izbacim, da objedinim sve ove singlove, jer ih sad vala stvarno ima dosta, da ih objedinim u jedan album, a paralelno radim na drugom. Mislim, to malo kao čudno zvuči, nisam izdala ni taj prvi, a već radim na drugom, ali... Što oni konceptualno razlikuju kada ih tako razdajaš? Donekle da. Znači što se sad novim pesmama koje radim za drugi album trudim da se još više nekako oslobodim nekih stega kao šta bi bio hit i šta bi bilo to što bi ljudi masovno želeli da slušaju. Vola bi da bude lični. Sad, da li će to uspjeti? Ja se nadam da hoću, ali baš bi vola da bude nešto, neki lični izraz muzički. Imam već nekoliko pesama. Primjer, jedna koju sam završila potpuno toliko različito od svega što sam otpojala, da ono, sam i ja malo zatečena kako ću sad to da iznesem, ali sam, puštajući tu pesmu nekim bliskim prijateljima, redom su svi imali komentar, ovo je muzika koja je trebalo od početka da radiš. Da oni mene zapravo više svi... Dobro, proces inicijacije traje, mislim. Da me više doživljavaju kao neko ko treba peva neku emotivniju i nežniju muziku.
muziku, dok sam ja sve ovo vreme gurala i forsirala taj neki zvuk koji je za akciju, tako ja kažem. Da možeš kao kolima da pustiš i da ti je super i ideš u nova svajanja. A pa mislim možda i kao prosto godine me stižu, pa treba da se malo smirim. Slušaj, tebi će teško ljudi poverovati za te godine. Znači to odmah da ti kažem, tu priču zaboravi. Možda se držimo ovih balade, ovog nežnijeg zvuka, ok, ali to za godine i to sazrevanje. Još dugo, dugo do toga ima da vozimo. Prosto ti neko poveruje da imaš više od 20. Da, evo sam nedavno napunula 41. Malo je čudno i meni da povežem sebe sa tolikim godinama. Ja malo osjećam nezrelije od toga. Ali dobro, mislim. Sreća što si mladolika. Osjećaj se kako hoćeš. To uopšte nije važno. Da li ćeš raditi spot za teživi? Ja bih volila. Ja sam imala u planu. Sad, mislim, kažem ti, potpuno, mislim, do sad ne pričamo neke bajke. Život je stao nama muzičarima u smislu zarade. To se svelo na neke mnogo manje mere ili kako da kažem. Sad nismo mi svi isto zarađivali, naravno, ali... Dobro, ti si imala i stalne angažmane i... Ja nemam nikakvih nastupa od početka godine i naravno da se to onda oseti u... U kućnom budžetu. U kućnom budžetu, da. Ne znam da li ću uspjeti da... Ja bih stvarno baš volela, ali eto da ne obećavam. Možda se desi neko čudo i možda snimim spot. Bilo bi lepo da snimeš spot, da dođeš ponovo u Grand Max. A bilo bi jako lepo. Ali pazi, bit će puno sada razloga kako budem pravi, bit ću vrednija u ovoj godini. Znam da si počela odnevno komponuješ i češće. Ima da ti dosadim na kraju. Ne može to da se desi, veruj. Nemoj da se sekiraš. Samo ti komponuje i samo radi stvara i to je uvijek dobrodošlo u Grand Max. Hvala puno. Hvala tebi puno i slušamo še jednu tvoju pesmu. Ne znam šta smo odabrali. Možda More mio. A More mio, jeste.